grad, jebo vas otac, odmah ste se nagural u auto. Familija, kao, što jede burek? I ajmo da vidimo da li ima burek u jebote, kako mi se zavrtilo glavu. Alo, budalo, šta radiš? Ne znam kakva je ovo familija. Alo, šta ti prc molju radiš? Idemo! Alo, nemoj da mi kvariš auto, nemoj da nos kvariš. E, konačno sam stigli. A što je tako kratko trajalo? Ajde, mali, izađi. Ćao! Vidimo se jedan drugi dan! Woo-hoo! I tako je bilo.